dobrodošli u naš novi video. Valentina i ja smo se ponovili sa novim autom. Ostanite obavezno do kraja ovog videa da vidite koji je to auto u pitanju. U pitanju je jedan mali auto. Idemo da vidimo da li radi, da li ne radi i da vidimo u kakvoj je boji taj auto. Idemo! Ćao! A vidio! Baš je sladak. Drugari, stigli smo do našeg najnovijeg auta. Jo, što je prašnja! Jo, vidi, guma mu je pukla. Ovo je naša peglica iz 80-ih. Jo, vidi unutra. Samo treba da ga operemo i bit će top. E, imamo i tablicu. Valentina, jesi spremna za jednu brzu vožnju? Valentina, pogledaj ovo što je ostalo od ovog menjača. Ne mogu da verujem. Ovo je cirkus, ali pogledaj ovaj kasetofon. Ne mogu da verujem da ima kasetofon. Šta je ovo ovde? Ne može. Ja vidi, volan je kriv. Da, volan je jako mali. Jao, nema servo. Šta je ovo? Zaključala sam ga sada. Sad ne mogu da ga otključam. Šta ćemo sad? Morat ćemo da ga upalimo. A, ja nemam ogledalo, ne mogu da se pogledam. E, ti imaš, pogledat ću se na tvoje. Vidi kaciga. Pazi glava da ti se ne zaglavi. Jo, ne mogu da je stavim. Nema mesta u ovoj peglici. Vozit ću ovako, može ovako. Jao, jedva čekam da je provozam. Drugari, inače, ovu peglicu su vozili Stuberi. Ako niste vidjeli taj video, obavezno trk na kanal Stuberi, pogledajte njihov video koji se zove Lupamo se starim vozilima. Stuberi su naši omiljeni youtuberi i želimo da imaju na tom videu milion pregleda. Valentina, evo ga i ključ. Ajde da probamo da ga upalimo. Čekaj. E, ajmo u brzu vožnju. Šta je ovo? Neće, ništa. Morat ćemo da je isteramo. Može? Ajde. Ajde, idemo. Ajde, i sve snage. Joj. Tri puta smo probali da izguramo. Što mi nju ne možemo? Može prema. Morat ćemo sa druge strane. Ajde sad sa ove strane, ajde Valentina. Da, uspeli smo. Jao, jao, Stuberi, šta ste mi uradili? Polomili ste staklo. Umorila sam se dok sam izgurala ovu peglicu. Ja. Ajde sad sljedeće, idemo da vidimo zašto ne radi. Valentina, otvaraj haubu. Da vidimo. Jao, katastrofa. Odakle da krenem? Hvatili smo šta je. Prvo treba da stavimo akumulator. Joj, šta je težak. Evo ga, Valentina. Idemo. Jesi spremna? Malo se plašiš? Da. Opa! Vergla, neće. Bar smo nešto uspeli. Neće. Ajde, ja, ostavi ga, nemoj ga mučiti, neće. Neće. Znam šta mu sad fali. Šta? Gorivo. Idemo da sipamo gorivo. Ajmo. Baš mi riši lijep. Opa, malo sam prosula. Nema veze. Ajde da probamo. Upadaj! Ovo će biti treća sreća. Neće. Sipali gorivo, stavili akumulator. Stuberi, uništili ste nam peglicu, definitivno. Ja, Tina, pa šta si ovo kupila? Ovo je kršina. Valentina, ti se ne razumeš, ali ovo je oldtimer. Pokušat ćemo još posljednji put da ga upalimo. Ja neću, ja se bojim. Ajde, samo da vidim da upalim, pa onda idi.
smo peglicu! Uhuuu! Ja ipak kreću luda vožnja! Ja hoću! Ideš! Ja ipak neću! Uplašila si se! Uhuuu! Radi! Ugasio mi se, nisam uspela. Jo, kritično. Ajde ponovo. Kao da sam upalila avion, znači isto. E, krećem. Ušla. Šta je bilo, bojiš se? Pa nećeš valjda plakati. Ovo je jedino dete koje plače dok se vozi u peglici. Sad ćeš ti da vidiš mama kako vozi. Krećemo. Malo možda zvuk ovaj plaši te, ali sve super. Pogledaj kako vozim. Evo, samo malo. Moraš ovo da doživiš. Neću više, nikad. Pogledaj, pa zar ti nije lepo? Ekstra, vozimo se u peglici starom 40 godina koji su tvoji omiljeni youtuberi, stuberi vozili ovu peglicu, Valentina. Kakav je ovo ovdje stari Mercedes, šta je ovo ovdje? Ovdje su sve neki oldtimeri. Čekaj, ovdje je kraj. Ovdje je kraj, gotovo. Parkiram se, si preživela ovu vožnju? Gotovo. Beži, beži po begulja. Nemoj da si takva, što me ostavljaš? Strašno, šta da vam kažem. Meni je bilo baš zabavno. A sad ćemo da je peremo. Valentina, vrati se. Idemo u rikverc. Ali bez Valentine. Mi je težak ovaj volan da ga motam, brate mili. Šta je ovo? Uf. Prvi put u životu vozim ovako nešto. Ženski vozač bolji sam, nisam se slupala. Ovo mi je najveći doživljaj u životu da vozim peglicu staru 40 godina. Aj! Ovo je strašno. Vrh. Jako su mu slabe kočnice. Moram da kočim jedno 100 metara. Ne znam ni šta radim. Uspela sam čak i da je ugasim. Ako vam se svidjela naša peglica, obavezno pišite u komentarima koju joj ocenu dajete od 1 do 10. I naravno, obavezno zapratite YouTube kanal Tina i Valentina. Ćao!